ali je jako. Od jednom mojim je bukama došao kraj, sada u tvojim sam rukama. Da vas vidim! Hajdite mi! Idemo na trening! Ajde, čekam se! Dobro jutro ljudi i dobrodošli u moj novi video. Mislim da apsolutno svaki video započnem ovako. Ustala sam pre pola sata, popela sam urinu ti i sada sam došla po Saru i idemo na trening brazilski da odradimo. Danas ću raditi ili gornji deo tela ili ću raditi kardio, još da vidim s obzirom da nemamo puno vremena, Sara mora da ide uskoro. Juče su nakon nisam baš nešto bilo u motivaciji, to jest otišla sam, odradila sam trening, ali nešto sam se ceo dan osjećala baš bez veze. I tako imala sam onako neki breakdown u glavi. Danas radim sve onako kako želim i da se to više ne dešava. Ustala sam ujutro, idem na trening i onda posle ću vrlo pijem do bakate na doručak ili slično. Evo je sada. Ljubav, mua! Kako si, bebo? Odlično. Idemo na trening. Rekli su mi prošao video da je grad depresivan. Depresivan? Da. I rekao, a stvarno, ono, uzrok cijele moje depresije i anksioznosti je ikad i ovaj grad. Ali bukvalno. We are ready! Gospodjica, jedan mesečno na trening! Saro, je si promenila teretana poslije puta kad si bila? Šta je to? Ne si jako lijepo. Se plaću. 0127. Natarala me da uzmem kolačić. Pošto je ona pojela, pa da i meni isto bude ko njoj. Znaš ona da skriješ ovdjeć, imaš ona da imaš zašto. A ovo je ono... Kako je bolje da moram stane na pravnicu? Ne, ja neće, krila smo žele. U papuću sam trenirati. Imamo 30 minuta da odradimo trening, tako da ne znam što da radimo, znači ćemo raditi posljedno tijelo ili kardio. Sad ćemo da vidimo. Ajmo, bebo! Ne! Radimo kardio, radit ćemo brzinski 35-40 minuta kako stignemo. Možda posle toku dana odemo na jogu ili nešto slično. Vidjet ćemo s obzirom da ovaj trening baš neće biti onako ništa pretjerano intenzivan. Prvo smo završile trening i ja sad idem do bakate, nešto da doručkam, vrlovatno i da radim s obzirom da nešto mi internet zeza kod kuće, jeste taj neki server, ne, pojme nešto neće se poveže, tako da ću idem do bakate da radim. To je otprilike plan za sada. Three hours later. Večeras u nebo koliko vas preletnih zvezda imali je samo jedan mesec. Nacrtala si frajera koga je znala. Sve ostalo, znaš zašto, volim ti što su sportista, ne volim njunje da tunjuje, samo volim što. Da. Da, si video? Šta ću da poručim? Verovatno neka jaja. Sada ću verovatno ova tri jaja. Samo ću izbaciti grilano povrće i to u principu to. Najbolji konobar part 2. Evo ga doručak. Dakle, jaja, salata i sir.
očima, sebe misliš 3 sata. Ili banke na srednji neki račun i onda kasnije u 6 da moram jogu. Stigla sam upravo kući i pojela zero bar proteinsku čokoladicu i jednu bresku. Sada je 5 sati u 26. Idemo na jogu, ja ću posle vratiti do Eva neki kolač, treba da dokupim neke stvari koje mi još trebaju. Moj život ovih dana otprilike izgleda ovako. Ali volim i jako uživam i mu se kao da smo tu onako svi zajedno, svi u istome i zajedno onako dostižemo svoje ciljeve, tako da to mi je baš super i obožavam da radim sa ovoliko devojaka i da se svakodnevno motivišemo. A još plus ovo što vam sad spremam u budućnost, novu formu online programa Iskreni programa treninga koja izlazi početkom i krajem septembra. Program Iskrene update-ova će izaći početkom septembra, a krajem septembra verovatno ćemo srediti program treninga, tako da jako srećna zbog toga i jedva čekam da onako zajedno sve možemo da radimo i da se družimo preko YouTube-a i sve. Biće vrh. Krećem na jogu. Can't see the haters. Ajde, majka! Iako sam snimila sad video o programu definicije, odnosno o rasporedu treninga i sve, mislim da ću te rasporede menjam. Već jako dugo vremena imam taj program treninga tog tipa i tako bih volila neke promjene i da radim svašta nešto, tako da o tome ću vam pričati u nekom narednih videa, sigurno. Ajmo! Ćao! Jogica. Ćao! Ćao! Juhu. Tako idem u Aju. Idemo na burgere. Ne idemo na burgere. Kako mislila o tome, vlastno? Kako si ti mislila? Pa treba bre da meditiraš, da nemaš nikakve razmišljenja, ti misliš o burgerima. Da, ali bre. Upravo smo završili čas joge i sada idemo do Ajva. Ja sam mislila da idemo na kolač, onaj presni. Ja ću na burgere, meni je burger isto kao falac. Meni je sad bilo težno. Jeste. A dobro, možda zato što je prošli put smo bili početnici. Mi smo inače već jednom bile, ali onda pre 2 nedelje i onda nismo išle. I evo sad smo zvanično ovo odlučile da to ćemo da... To smo zvanično platile. Ima da se organizuje i čas u 8:30 ujutro da se radi na... Ja mogu ovako gledam, ajde. Ne mogu ovako, ja ne mogu sebe da gledam. Tako da verovatno ćemo nešto da iskombinujemo, malo da miksujemo treninge i slično. E, sam obećala. Treba ono sa kolačima da vidimo šta ćemo. Evo, evo ga. A presni kolač, samo ne znam koji ukus. E, a ovaj presni kolač, koji su ukusi imaju? Ananas, mango, bez ananas, kiwi, zelena, spirulina i ima čokolada više. A lep taj ananas. Fini. Ja ne volim kiwi, ne moram probati. Može, taj i ja ću jednu vodu, obično, da nije hladna. Meni da, zelena kolač. Tigla. Dobre. Lebara. Bitno da je vege. A ono što je vege, to ne ide u guzicu. Pitali ste me vezano za kožu šta koristim od mlijeka za telo i slične stvari. Koristim ili ono miksa koja sam vam pokazala u vlogu od mora ili koristim ovo Nivea. Meni je samo bitno da se brzo suši, da se brzo upije, da je koža hidrirana i sutradan. Tako da koristim nešto od ta dva uvek. Stvarno su mi jako dobri. Mažem se svaki put nakon tuširanja, dakle da li je to posle treninga ili je pre spavanja. Dakle, uvek se mažem mlijekom za telo i koža mi je stvarno jako hidrirana. I uopšte nemam problema s njom, ni kada idem na more, nikad se ni ne ljuštim, ni ništa. Tako da nemojte da vas mrzite, to je bukvalno 2 minuta posla, a koža vam bude baš, baš dobra. Prvo sam stavila ovu kašiku čaja, s obzirom da čaj treba da prenoći, tako da sad sam ovo prelijem vodom. Ujutro ga skuvam, procedim i pijem pre treninga. I konačno sam sve sredila, bukvalno se odjavljuje. Danas sam išla svuda, radila svašta, radila sam bukvalno cijela dan na laptopu i sad još imam nešto da završim. Pošljem neki mailove, ništa nisam ni stigla da jedem,
jela sam onaj kolač koji ima zarašastih plodova pre na duva. Tako da u principu ništa neću ni večerati, pošto sam da je plaćala sa hladom sa kirki budira i vas je zakon. Ništa konkretno pojedem ovo, pošle melove, popijem magnezijum, kalcijum, cink i idem na spavanje. Već je 15 do 11, tako da planiram do 11 da idem spavam, s obzirom da sutra ujutro idem da treniram, posle sam zakazala neku masažu i treba da editujem celo novi vlog i treba i da radim. To bi bilo to za ovaj video, nadam se da vam se dopao, da ste uživali. Inače, danas smo dostigli na Instagramu 70.000 pratitelja, mi telefon uopšte. To mi je ono nevjerovatno i puno mi je srce i uskoro na YouTubeu stižem 50.000. Ljudi, divni ste i obećavam vam da ću vam raditi tri puta više i da tek krećemo da kidamo sa videima i sa svim. A sad se stvarno odjavljujem, idemo ovdje završen što pre i gledamo se sutra u vlogu. Ćas! How heaven looks like? OMG! Ljudi, zvanično se odjavljujem i vidimo se u narednom videu. Ćas!